Električna struja, utvrđivanje. Kako se zove instrument za merenje jačine struje? Instrument za merenje jačine struje se zove ampermetar. Kako se u strujno kolo priključuje voltmetar? Voltmetar se u strujno kolo priključuje paralelno. Šta su nosioci naelektrisanja u metalima, elektrolitima i ionizovanim gasovima? U metalima su elektroni, u elektrolitima joni, a u ionizovanim gasovima joni i elektroni. Šta je električna struja? Električna struja je usmereno kretanje naelektrisanja. Nacrtaj strujno kolo sa priključenim ampermetrom i voltmetrom i označi elemente strujnog kola. Ovo je jedno strujno kolo, izvor jednosmerne struje, prekidač, ampermetar, provodnik, potrošač i voltmetar. Kolika je vrednost električne struje ako kroz poprečni presek metalnog provodnika za 5 sekundi protekne količina naelektrisanja minus 13 kulona? T je 5 sekundi, Q je minus 13 kulona i traži se jačina struje. I je jednako Q kroz T. Umjesto Q pišemo 13, ne morate pisati minus 13, već pišete samo apsolutnu vrednost za količinu naelektrisanja, to je 13 kulona, a T je 5 sekundi. 13 podeljeno sa 5 je 2,6, a kulon kroz sekund je amper i jačina struje je u amperima. Kroz metalni provodnik protiče stalna električna struja od 200 mA. Kolika je apsolutna vrednost naelektrisanja koje prođe kroz poprečni presek tog provodnika za 5 minuta? I je 200 mA, a to je 200 puta 10 na minus 3 ampera. T je 5 minuta, to je 300 sekundi, a traži se Q. Krećemo od poznatog obrasca I je jednako Q kroz T. Iz ovog obrasca Q će biti jednako I puta T. Uzimamo taj obrazac i zamenjujem. Umjesto I pišem 200 puta 10 na minus 3 ampera, a T je 300 sekundi. 200 puta 300 je 60.000, prepišem ovo 10 na minus 3, a amper puta sekund je kulon i količina naelektrisanja je u kulonima. U ovom zadatku ovo na minus 3 je podeljeno sa 1000, pa možete i pisati da je ovo Q jednako 60 kulona samo. Za koje vreme će kroz bakarnu žicu proći količina naelektrisanja od minus 15 kulona ako električna struja ima vrednost 0,25 ampera? Q je minus 15 kulona, I je 0,25 ampera i traži se koliko je T. I je jednako Q kroz T. Iz ovog obrasca T će biti jednako Q kroz I. Umjesto Q pišem 15 kulona, a I je 0,25 ampera. 15 podeljeno sa 0,25 je 60, kulon kroz amper je sekund i vreme je u sekundama. 60 sekundi je 1 minut. Koliko elektrona prođe kroz poprečni presek provodnika za 30 sekundi ako je izmjerena električna struja 3,2 ampera? T je 30 sekundi, I je 3,2 ampera, a traži se N. I je jednako N puta E kroz T. Iz ovog obrasca ovo T je sa ove strane delilo, na ovoj strani će množiti, pa ćemo sa leve strane dobiti I puta T, a sa desne će ostati ovo gore N puta E. Traži se ovo N,
samo će ovo E preći na drugu stranu da deli i dobit ćemo da je N jednako I puta T kroz E. Sada imamo obrazac i možemo da zamenjujemo, znamo da je E jednako 1,6 puta 10 na minus 19 kulona. I umjesto I pišemo 3,2 ampera, T je 30 sekundi, a E je 1,6 puta 10 na minus 19 kulona. 3,2 puta 30 je 96, prepišemo amper i sekund, merne jedinice, a dole prepišemo samo ovo što stoji 1,6 puta 10 na minus 19 kulona. 96 podeljeno sa 1,6 je 60, a 10 na minus 19 kada pređe gore bit će 10 na 19. Amper puta sekund je kulon, to se sve skrati i N nema mernu jedinicu, dobili smo da je N 60 puta 10 na 19. Kroz jednu sijalicu protekne naelektrisanje od minus 600 kulona za 2 minuta, a kroz drugu naelektrisanje od minus 7500 milikulona za 10 sekundi. Kroz koju sijalicu protekne jača struja? Q1 je minus 600 kulona, T1 je 2 minuta, to je 120 sekundi, Q2 je minus 7500 milikulona, a to je minus 7500 puta 10 na minus 3 kulona. T2 je 10 sekundi i traži se I1 i I2. I1 će biti jednako Q1 kroz T1. Umjesto Q1 pišemo 600 kulona, a T1 je 120 sekundi. 600 podeljeno sa 120 je 5 i kroz prvu sijalicu protekne jačina struje 5 ampera. I2 je Q2 kroz T2, umjesto Q2 pišem 7500 puta 10 na minus 3 kulona, kroz T2 je 10 sekundi, 7500 podeljeno sa 10 je 750 puta 10 na minus 3 ampera. Da bi ovo uporedio, moramo ovo da sredimo ovde i 750 podeljeno sa 1000 je 0,75 ampera. Sada možemo odgovoriti jača struja protiče kroz prvu sijalicu.